Hit the turn, flip the bird, bust a bitch, make him swerve. The back bang into the curb. Oh, word, we observe, got the fire, we can burn. Poštovan dan, dragi gledalci, dobrodošli u moj novi video. Ne ide ovo dobro. Ne ide, što ne ide ovo kao moj uvodni deo, ne? A šta da radim? Ćao svima ljudi, dobrodošli u novi klip na mom kanalu. Danas će baba nešto da nam ispriča, nemam pojma ni ja, rekla mi je nešto, hoće da nam ispriča neku priču. Ajde baba, zapratite me na Instagramu pre slušanja babine priče, znači Jukanović97, lajkujte obavezno video, znači čekamo lajk, ajde, čekamo lajk. Čekamo lajk, čekamo lajk, stani. Idemo dalje. Ajde baba, možeš da počneš. Come on, let's go. Ne. Ti mu ubije? Neću. Ajde, priča se. Ide ti priča. Ajde. Idem ja, vozim bicikl. Ja ću priča. I sretno me dva dečaka. Dva dečaka, to sve. Pa da. Sretno me dva dečaka. Idem ja, vozim bicikl, noš, normalno. I dva dečaka idu i se reče, lepa babo, stani lepa babo. A što rekao sine baba da stane? Ti se baba, onaj popularna žena, ti se čuješ čak do Beograda. A šta će rekao baba u Beograd, baba stara? A, nisi baba stara, čim voziš biciklu. Slušaj, le, babo. Slušaj, kaže baba, da ti kažemo nešto. A šta sine, baba vas ne zna koji ste. Boga mi ma znamo. Moj znaju oni tebe ako ti nije ne znaš. Moj deda te kaže, Boga me vidio, kaže i sve te sanja, kaže. Oće kaže da te uzme lepotice moje. I mene je kaže na govori. Babu sanjiju, deda fanovi, bam, rešili smo i dede vrate. I da te pričam. I mi smo ga, on me, nagovorio me deda da kaže da te zaustavimo. Babo, ti mora da budeš naša baba. Rekao, kako ja da budem vaša baba, ja sam stara, rekao, ja muža nemam, rekao, 91. pa sad... Unuci, idite svi kod bake prase i prijavite se na baka prase, Karol, pošto on ima unuke, vaj. Baka prase ima unuke. On je i baka i prase istovremeno, wow, idemo dalje. I on je rekao, ja se nisam udala dok sam mlada bila, pa ću sad u stare dane. Babo, nisi ti stara. Moj deda te sve prati i gleda i kaže, ja onu ženu, kaže, ja moram da uzmem ili ću da umrem. A ja mu kažem, deda, neće da umreš, ja ću, Boga mi da je zaustavim i da je pitam, da kažem da ti je dovedem. I mene da deda časti. Dade mene daj da kaže jednu iljedarku i ja sa mojeg ovog drugara otidemo, kaže, i popijemo piće i kao da smo znali, biže, pošli smo da dođemo kod tebe kući. Obazno. Ali naša sreća bilo što si ti putovala. A gde putuješ ti, babo? Rekao, idem kod sestre. Baba stari putnik. A gde ti je sestra? A rekao, gore je daleko moja sestra. A možemo li mi s tobom? Rekao, ne. Koji će te biti? Babo, a hoćeš li ti da budeš naša baba? Rekao, ne. Ne može da bude vaša baba, to je moja baba. Ne, ne dam, ne, ne dam babu. Ne, rekao, srećo moja. Vaš deda se zamislio, to je neka druga žena, može biti, nisam ja. Ne, on te babo video, gledate on kad ti ideš u grad, ne. Kad ideš ti u grad, on tebe, kaže, sve prati i gledate i rekao je nama da dođemo kući kod tebe, pošto te poznavamo i gledate on na internet. Na internet. I kaže on, deco, kako da ja dođem do nelepe žene? Pa kaže, dedice naša, lako ćemo mi, samo ti nama daj još po jednu iljadarku i sve će biti u redu. A djece ne znaju kako iskoriste dedu druga jačine. Pa da mu uzmu pare. Da mu uzmu pare. A ti dedici mi daš jednu crvenku da kupim jednu majicu. Kad rodi Ivar Bagrošće.
i kad prdne para Đorđe, ovaj kara Đorđe. Ne, para kad Đorđe. Rodi vrba grožđe. Ovo, izvini babo. Uf. Šta radiš bre? Igram battle flip. Pa šti lud, bac to! Ja bacim, ne. Veš bre, razbitiš me noge. Ha? Ja sad ti. Stale! Ovo morate da vidite! Yeah! Yeah! Battle flip, ništa nije namešteno, kunem ti se. Koliko jadno, idemo dalje. I? I? Jel ima još što se priča, nema? I... To je to. I ona... I baba pojaše biciklu. I ajde, idem ja mojim putem, ona deca sve čine. Babo, ti si naša, babo, ti si naša, ti se babo. Popularna žena. Dakle, to je bilo to ljudi, što se tiče babine priče, ako vam se svidio klip, obavezno razvalite like, zapratite me na Instagramu, kad biste mogli zapratili biste i babu, ali ona nema Instagram, ona ne zna šta je to, re, dobro, ništa nema veze, ima baba vrnu glavu, zlatni zubi, gledaj ti to, gledaj ti to. Šaj mi se, idemo dalje, znači, subajte se svi na kanal, uključite notifikacije kako bi vam stiglo obaveštenje na svaki put kad izbacim novi video, a do sljedeći klipa imam ja veliki POS! Uradio ovako babu isto koji ja, POS! Ajde, ćeo se vidimo, ćao! Ajde, ćao! I tako ti je to simbol. I sada ne znam koji su to. Koja su ono, deca, ja ih ne poznam. Jedan... Mre veliki, nisu mali, onaj jedan pol.